Minecraft, ali ceo svet je, kao što vidite ljudi moji, ovde dijamanata i ovde imamo beskonačni broj dijamanata. E sad, fore, kako ću ja njih da pokupim? Znači, kao što vidite, ja sam ovde u napuštenom selu i nemam bukvalno ništa. Ok, imam leather stvari, ono, ne mogu da verujem. I fore da su sve alatke u čestima zamenjene za dijamantske, tako da će da nam bude lakše i... Ok, lano sam dobio Diamond X i Diamond Pickaxe. Idemo da vidimo da uzmemo što više dijamanata i ljudi, gledaj, mogu da propadnem. Ok, nisam video da mogu da propadnem, ali kao što vidite, evo vidite, ja svaki put kad se rušim ovo, ok, proparem i dole dijamantski blok, ali ima i neki koji ostane ovde gore i kao što vidite, ja sad imam bukvalno beskonačno dijamanata i mogu da radim svojim dijamantima šta god da poželim. I ovo je stvarno neverovatno i definitivno zaslužuje like i subscribe.